razredni starešina, koji nažalost više nije sada živ, ali tada ga recimo niko od nas nije voleo jer je bio jako strog, zahtevao je neke stvari od nas koje recimo nisu tipične za današnje doba. Recimo, terao nas je da se šišamo na kratko jer je zahtevao to da kao muškarac mora da bude kratko ošišan, a devojčice nisu smele da nose šminku. Sada kad bi to nekom rekao, sigurno bi rekli nije normalan čovek i tako nešto nije moguće, zato što danas deca imaju mnogo veće prava, ali realno šta je radio taj čovek? Taj čovek je jedini čovek koji je recimo išao kod svakog učenika, ponosob dolazio kod njega kuće ili u stan da vidi u kakvim uslovima živi, ko su mu roditelji, od čega ti ljudi se izdržavaju, da li imaju da jedu. Gledao je uslove u kojima njegov učenik uči i to sam recimo jako cenio, mislim sad cenim to, tada mi je to jako smetalo i bilo mi je baš onako, pravo da kažem, blamirajuće, kao da dođe kod mene kući, da sad tu moj razredni starešina priča sa mojim ocem, zato što je prvo mogao da sazna odmah kakve oca ne imam, što je bilo bez veze, a druga stvar je to što kao, da si razredni ti tu sad kao kući i sad ti ne znaš i kako da se ponašaš. Ali u principu mnogo dobrih stvari i pametnih rekao u životu, koje su se na kraju obistinile i meni lupile, mislim, lupio sam glavom u zid zato što nisam poslušao te savete. Sad kad se sjetim svega toga, nekako pomislim trebalo je da slušam tog čoveka mnogo više. Naravno, tu su i nezaobilazna drugarstva koje i dan danas traju ceo život i dan danas kad se sjetim sa svojim prijateljima iz osnovne i srednje, nije ni bitno, uvek lepo je videti da su ti ljudi uspeli nešto da urade od svojih života. Najlepše spomene vučem baš upravo i sećam se tih nastavnika i ljudi koji su onako živjeli neke skromne, povučene živote kao što i dan danas žive, ali su i tekako im je bilo stalo do nas učenika i do toga da ne samo naučimo lekcije, nego da naučimo i te neke životne lekcije.